Pa to je loše, rado što te loše. Pa pišem, brat, sad ti piši svoji, pusti piše po drugi. Ja ti reći da sam napisao. A ne pošto nešto piše. To si rekao. Nepošten. Nepoštenja piši. Se prevedi ka Slovenija kao da ćeš nešto drugi pisati. Tu piše. Dobar. Oh. Ne, piše pošten. Pošteni. Pa to neki budale nisu pošteni, profesore. Ja ne znam šta bih ja rekao za njih, a to su budale kakvih nema. Dobro, pa na lijevoj strani je pošteni, onda ne bude pošteni. Da je, znate, ono u časti.